Šta je rekla? Zmija! Dođi! Svima, prije! Vidi, vidi. Ajde. Molim. Molim. Ajde, bre, pređi na srpski da te ceo svet razume. Vidio je majice, majke ti rođene. Manje bez dokaza. Nema, moraš ima dokaz za sve. Molim te tu radnu frizuru što češće nosi, kad ti tako dobro stoje. Oh, majko. To je stjuardesa. Evo, frizura stjuardesa. Da vidi, ko neko veliko dijete. Što je ovo? Da, i ona je dete. O, kuzara je. Ona će... Ona će se na kraju pomiriti sa slavom. To je 100%. Evo, ja, sve ovde. Kija. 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 Oće, oće, nego šta će? Ne, za stan, oće, rekla mi. Oće te kako? Nego šta?